Naredne godine obeležit će 110 godina postojanja. Za ovih 109 godina klub je dva puta bio šampion države i to one velike Jugoslavije. U novijoj eri dva puta je bio osvajač Kupa Srbije i ranije također bio pobednik Kupa nacionalnog kupa one velike Jugoslavije. Ove godine stadion navršava vek postojanja. Također, klub gotovo svake godine igra evropske kvalifikacije. Najveći uspeh na međunarodnoj sceni bio je četvrtfinale Ligi šampiona. U susret jubileju i fudbalskog kluba i uopšte sportskog društva razgovarat ćemo narednih pola sata. Ja sam Goran Anđelković, a moj gost u studiju je Dragoljub Zbiljić, predsednik fudbalskog kluba Vojvodina. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobro nam došli, s obzirom da znamo da dolazite iz Novog Sada u Beograd. Bolje vas našao i odmah komplimenti za novi studio i zaista sam oduševljen kompletnom logistikom koju imate u centru Beograda, dakle i obezbeđen parking i prilaze vrlo prijatne ljudi u obezbeđenju i zaposleni, tako da dobro jutro svima i zaista je prijatno biti ovdje. Pa hvala ovako na 110 godina. Pričat ćemo o tome, gospodine Zbiljiću. Ja bih da krenemo od toga, od Evrope. Zapravo, je li spremna Vojvodina za Evropu? Vi ste prvi klub koji će ove sezone iz Srbije znaći na međunarodnom. Da, mogla je to baš drugo kolo kvalifikacije da prođe sa malo lakšim protivnikom. Međutim, moram i da istaknem da s puno poverenja u sebe i svoju struku i svoj igrački kadar idemo na taj megdan. I zaista mislim su šanse 50-50, s tim da dajem nama 1% šanse veće, 51-49 ili igramo revanš u Novom Sadu. Mm-hmm. Ono što nam je važno, uz veliko razumevanje i ljudi iz Fudbalskog saveza Srbije i grada Novog Sada, pomerili smo rekonstrukciju stadiona za 1. oktobar, da bismo baš ovaj meč, koji može da bude i meč sezone, ipak igrali na Karađorđu i uspeli smo da obezbedimo i saglasnost UEFA, tako da na Karađorđu je revanš, mm-hmm, pred 15.000 ljudi. Očekujem aktivan rezultat u prvom meču i da s puno poverenju sebe i sa svom saznanjem i igrom, ali i energijom sa tribina probamo da dođemo do trećeg kola kvalifikacija, gde bi zaista onda već prvi neki primarni cilj bio ispunjen da se malo bliže dođe do Lige konferencije. Da, Vojvodina nije imala sreće na žrebu, APOEL je, boga mi, zaista protivnik za respekt, ali da li ohrabruje činjenica, neću vas pitati namerno o dešavanju na terenu, to ćemo razgovarati sa trenerom Batakom, ali da li vas ohrabruje činjenica da je novi trener APOEL-a, zapravo bivši trener Crvene zvezde, Ricardo Sapinto, s kojim imamo odlično iskustvo, s obzirom da ste... Ono što je interesantna priča za njega kao trenera, Vojvodina je pobedila Crvenu zvezdu na Marakani 3-0, onda je ona sljedeći meč drugog dela prvenstva došao sa drugom postavom Zvezde, zadnje kolo ili predzadnje, ako se setim, da je opet Vojvodina dobila 3-0, a ona konferenciji kaže pa dobro i da smo igrali s prvim timom, prošli put smo izgubili. Tako da je ovako onako anegdota koja se pripriča ovih dana u Novom Sadu. Pa eto, neka bude tako i sad sa APOEL-om. Vidim da dosta bivših igrača Zvezde dovodi, tako da možda nam to i prija. Tamo je eto prilika za nastavak tradicije kada je u pitanju susret sa timovima Ricarda Sapinta. Ajde da se osvrnemo malo na prošlu sezonu. Peto mesto iza Partizana, uspeh, neuspeh, kako se sada vama čini učinak Vojvodine u prošloj sezoni? Prvo, u jednoj celoj priči sada oko regularnosti celog prvenstva sezone 21-22, mislim da što se tiče gornjeg dela tabele da je zaista sve onako baš kako je i trebalo da bude. Znači, vrlo regularno, vrlo pošteno, baš tabela izgleda kako treba da izgleda. Mm-hmm. Dakle, Crvena zvezda, evo koristim priliku da im čestitam javno, mada sam uputio naravno čestitke putem zvaničnog mail komunikacije, na jednoj briljantnoj zaista sezoni, potpuno pošteno i dominantno su osvojili titulu. Ostatak tabele je poslužen baš tako kako bi trebalo. Ono što jeste realno, da ja kao predsjednik fudbalskog kluba Vojvodina ne mogu biti zadovoljan petim mestom. Međutim, s obzirom na stanje kluba koje sam zatekao kad sam došao, mm-hmm, u maju 2022. ili tako, da nešto godine malo, jednostavno mi smo krenuli od neke nule, da ne kažem i financijskog minusa i organizacijalnog i sportskog, i mi jesmo jurili to drugo ili treće mesto i to nam je bila velika želja, ili od osvojimo kup, nismo ni tako ni daleko bili od svega toga, ali opet kažem, realno sagledavajući sve, mislim da je tabela baš onako kako bi trebala da bude i to je nešto što ohrabruje, nešto što uliva puno poverenja u organizaciju Lige, u Fudbalski savez Srbije i praktično privlači dodatne financije i sponzore i nas iz klubova koji želimo dalje da jačamo klubove. Ja sam to primećio, već sada se odražava. Apsolutno, ja sam prezadovoljan. Ja moram da vam kažem da sam bio mali skeptik kad sam se vraćao u fudbal. Ja sam bio nešto kratko, 2016. tek 6 meseci, onda otišao prešao u Odbojku gde sam zaista uživao. Da. Međutim, na poziv zaista velikog broja građana i skupštine kluba i svega jako dobro razmislio i rekao ajde da. I nisam očekivao da je to toliko uređeno, da je to toliko na jednom visokom nivou. I zaista mi smetaju ove natpisi
Kolubara nije Kolubara, nameštenje nije nameštenje, to po meni mora se preseče, mora da se reši na sudu, da se prestane s tim pričama, jer stavlja neki gorak ukus, s obzirom na sezonu kakva je bila, ne vidim razlog se toliko to mora da se reši kako mora da se reši, ali ne vidim razlog se toliko priča o tome, jer smo imali neku sezonu koja je zaista dobra, da je neki TSC iz jednog malog mesta iz Srbije uspio da bude dominantno drugi. Dakle, mislim... I lepo je videti, nebitno sada za koga, ja ne pričam navijački. Lepo je videti kada neko razdvoji Crvenu zvezdu i Partizan, ovoga puta smo imali dva kluba, Čukarički. Čukarički isto radi dobar posao, mislim da su ostvarili dobar rezultat. Ono što je tu se videlo u ovoj sezoni, da nešto što je, klubovi koji su imali kontinuitet, koji su radili do selekciju, jednostavno su bolje odigrali sezonu sa manje turbulencija, klubovi poput nas koji su morali da zanove igrački kadar, jednostavno su imali te turbulencije, mada mi smo i tu istorijski postigli rezultat, 21 meč bez poraza, već smo ispisali neki deo istorije u prošloj sezoni, tako da ima mnogo, mnogo, mnogo dobrih stvari. Ima naravno loše koje gledamo da menjamo i da se što bolje spremimo za ovu sezonu. I ta serija 21 utakmica bez poraza zapravo govori o kvalitetu Super Ligi, jer na kraju ste završili peti, a imali ste takav učinak i takav skor. Radoslav Batak je ostao trener, on je došao u sred sezone prošle godine. Znam da se ne mešate trenerima u posao, ali kakav ste mu cilj nametnuli sada ovog leta? Pa ono što mi se sviđa, razgovara se. Direktno se razgovara, ja ne mogu da o imenima igrača pričam, ali ono što je meni jako važno, mi smo definisali nekih 6 igrača iz naše škole koji su došli do sremskog tima, koji moraju da budu projekti. Dakle, od tih 6, 2 igrača moraju stalno da budu na terenu. Da li je to Bukinac i Lazar Ivanović, da li je to Mihajlo Ivanović, kog smo vratili sam, da li je i ne znam Kabić, da li je, znači ima tu 6 imena koje mora i još 1-2 koje sad u ovom trenutku na pripremama gleda da samo izdvoji. Raša Batak je pokazuje u prošlosti da zna da pravi mlade igrače. Ono što jeste problem u Vojvodini, taj dres je težak, dakle ima pritisak rezultata. Ništa, pritisak nije manji nego u Crvenoj zvezdi i Partizanu. Dakle, to javnost, pogotovo čelnici ova dva kluba, vole da predstave su oni pod ne znam kakvim pritiskom, mi ostali nismo, ne, svi smo pod pritiskom. Vojvodina isto ima pritisak rezultata jako veliki, jako dugo nije osvojila titulu, ceo grad živi za tu titulu, mi moramo da idemo ka tom cilju. Što se tiče Evrope, moramo da napravimo rezultat, a opet moramo da pokažemo da verujemo u trenera omladinske škole kao što verujemo i moramo da puštamo neke klince, kako ih mi zovemo, dakle, da zauzmemo određene pozicije, kao što već imamo u timu Bjekovića, kao što već imamo Kabića i da kažem standardnog Jeličića, da nekog ne zaboravim sad, ali tu i stižu, dakle, neki Miletić i tako dalje. Tako da mislim da je Bataku to potpuno jasno, kroz te razgovore smo prošli. S druge strane, doveli smo neka pojačanja, neke pozicije, malo iskusnije igrače, da to možda se ukomponuje i da možemo i da napadamo rezultat, a opet da možemo da i razvijemo tu decu. Sad ste ukratko na neki način i opisali kako funkcioniše jedan klub duge tradicije, kao što je fudbalski klub Vojvodina 110 godina postojanja. Ekipa je pre 2 dana otputovala u Sloveniju na pripreme, evo danas je i prvi meč odselila iz Rumunije u 17 časova i 30 minuta po našem vremenu, zapravo i po njihovom vremenu, da, jer stižu pojačanja. Pa mi smo u ovom trenutku zadovoljni timu. Ono što je veća naša muka, mislim muka, po znacima navoda, slatke muke, mi imamo zaista ozbiljne ponude za Nikolu Čumića. Pokušavamo da ga zadržimo, vidimo ga kao kapitena, kao predvodnika te generacije. Volili bi s njimi novi ugovor na 3 godine, on ima još 2 godine važeći ugovor s nama. Imamo ozbiljne ponude za Lazara Carevića, za Kabića, čak za Ivanovića i tako dalje, Zukića. Dakle, mi gledamo da sačuvamo, ukoliko ostane ovaj tim, mi smo prezadovoljni. Ukoliko ipak nekoj ponudi ne možemo da odolimo, ako ona bude toliko visoka, onda ćemo da nastavimo sa pojačanjima. To sam htio da pitam, jer navijači nekako žele da se sačuva taj kostur tima koji bi uz pojačanja bio mnogo jači. Da, mi smo žurili sa pojačanjima, zato nam je bilo bitno da i Stefan Fukić dođe što pre, da Kajević, Crnomarković, da njih potpišemo što pre, da bi oni mogli da se ukomponuju u tim zbog tog meča 27. jer na kalendar takmičenja ne možemo da utičemo, jednostavno on je takav kakav je, izlazimo prvi na tu evropsku scenu. Malo nam je krivo i žao što ipak prvenstvo ne počinje kako je to trebalo u 22. jer nama bi odgovaralo da smo jedan meč prvenstva odigrali. Da se već odigrali. Jeste, da tu malo, ali dobro, imat ćemo generalnu probu sa našim bratskim klubom iz Banja Luke. Borac nam dolazi, 19. jula će biti generalna proba na Karađorđu, tako da onako ulazimo u taj. Evo, 3 nedelje je ostalo tačno do evropske premijere. Kada već pričamo o prelaznom roku, gospodine Zbiljeću, volio bih da zapravo i podsjetimo javnost ko je za sada otišao iz kluba, Mirko Topić. Mirko Topić, da. Tako, i Nikolić. Mirko Topić je otišao kao transfer. Što se tiče Nemanja Nikolića, tu je sporazumni razlaz napravljen i
uz njegovu želju dodao na Kipar, onda sam u medijima vidio da je otišao Partizan, i želim mu puno uspeha u daljoj karijeri. A šta se to zapravo desilo u tom slučaju? Pa dobro, ne znam, mislim, ja zaista njega izdvajam kao prijemni komunikacija s njim. Ja ga i igrački doživljavam kao ozbiljnog igrača i negde mi je žao što nije sa nama, međutim, Raša Bata ga nije video u timu. Vi znate od ranije iz odbojke, a iz futbala, ja apsolutno poštujem stav šefa stručnog štaba. On ga nije video na širom spisku, nije žao da ga vodi za Sloveniju. Naravno, Nemanja je došao, opet kažem, uvažavam ga jako, vrlo inteligentan dečko. I zaista mi je delovao da je bio spreman da ide na Kipar. Umeđu vremenu nešto ispalo šta je ispalo, završio u Partizanu, puno sreću u dalju karijeri. Što se tiče Veljka Simića, njemu istek ugovor, Nikoli Simić u golmanu istek ugovor. Tako, eto, to su igrači u odnosu na prošlu sezonu na koje je. Ali ste i sa zadovoljstvom i ponosno produžili ugovore sa pojedincima. Uroš Nikolić, ispravite me ako grešim, Lazar Carević, koga ste pomenuli već i... Tu je i neka nova snaga, Siniša Tanjiga. Opet ćemo vidjeti prezime Tanjiga na adresu Vojvodine. Tanjiga je Siniša, naš igrač omladinske škole, koji je poželio prošle godine da pređe u Mainz, da igra tu njihovu ligu. Ja je zovem Primavera, nije Primavera, Primavera u Italiji, ali... I Mainz je šampion, dakle on je bio u šampionskoj generaciji, odigrao te neke mečeve, što je jako važno, i trenirao, prihvatio neke principe rada u Nemačkoj. Opet poželio se vratiti u Srbiju, naravno smo ga sačekali raširenih ruku i potpisali ugovor na 2 godine i dobit će šansu na pripremu da se dokazuju. Ako izbori mesto, bit će nam drago da nosi naš dres. Dobro, to prezime nekako zaista podsjeća i vraća ono sećanje na šampionske dane kada je njegov otac Miroslav nosio dres. Pa evo, ja ću iskoristiti Miroslavu Tanji da čestitam javno. On je postao sportski direktor Fudbalskog saveza Srbije svih selekcija i mislim da je to jako dobra poruka da je... Nadam se da blizu smo dogovore i s njim, da će on narednih 10 dana da preuzme mesto pod predsjednika Fudbalskog kluba Vojvodina, tako da se šalje jedna dobra i zdrava poruka da je to i Vojvodine konačno u organima Fudbalskog saveza Srbije. Pričat ćemo i o tome malo kasnije. Još bih malo da se osvrnemo, da se zapravo zadržimo na prelazni rok. Čuveno ime Uroš Kabić i prošle godine se pominjala mogućnost njegovog odlaska u seriju A, konkretno u Bolonju. Kakva je sad situacija? Pa i sad je to na jako blizu potpisa. Mi sa Bolonjom imamo jednu fenomenalnu saradnju, dakle mi sad samo pokušavamo da dogovorimo ono što je moj predlog. Čekam njihov odgovor da im prodamo 50% prava na Kabiću, a da on ostane još godinu dana ovde, pa da onda nakon toga pređe u Italiju. Oni su opet željni da kupe do 90% prava, da Vojvodina ostane 10% i to hoće da plate jako dobro. Za naše uslove čak i preozbiljno. Tako da, kažem, primamljive su ponude u ovom trenutku. Mi opet želimo Kabića baš protiv Apoela da ga imamo u timu. Razlačimo malo priču koliko možemo, ipak prelazni rok traje do 10. septembra, ne vidim razlog da sad baš sečemo. Ako možda nam pomogla da dođemo do Lige konferencije, nek nam to pomogne, pa ćemo napraviti transfer. Tako da, to je tu, to je pred potpisivanjem, kako da kažem, nijedna strana ne žuri svako iz svog razloga, ali zaista postoji veliko interesovanje. Postoji još jedan klub iz Austrije koji je dostavio ponudu, nešto čak i veća od finansijski, blago veća u odnosu na Bolonju, ali negde Bolonju gledamo kao strateškog partnera i za sad Bolonja ima tu prednost. Vidim da sa zadovoljstvom pričate o prelaznom roku, što znači da ste delimično ili možda u potpunosti zadovoljni dosadašnjim učinkom. Mnogo je bolje nego prošle godine. Prošle godine smo imali prelazni rok, ušli sa nekim minusom u cash flow 3,7 miliona evra. Moram zatvorim prethodnu sezonu, moram da obezbedim budućnost. Ali ste tek tada i došli u klub. Tek sam došao, tek sam formirao sportski sektor. Mi ovog trenutka, ja stalno to u svakom intervju podlačim, ne dugujemo nikom ništa, ni dobavljačima, ni igračima, ni agentima, ni porez državi. Dakle, svi su plaćeni, imamo sredstva koliko imamo, imamo budžet kojim raspolažemo, koji znamo da je naš. Tako da nemamo razloga da žurimo da sad Kabić mora da ide po svaku cenu da bi mi sad sezonu, ne. Plaćene su pripreme, plaćeno je sve, jedan mir potpuni u radu, čak smo malo i, možete li primetiti, evo i mene nije bilo u medijima 2-3 meseca, malo smo i medije sklonili od kluba, pustili jedan mir što se tiče rada, na kraju krajeva izvršili peti, pustili smo malo ove klubove koji su iznad nas da malo više pričaju o ambicijama i tako dalje. Mi svoje ambicije ne krijemo, još od prošle godine pričamo o ambicijama o mandatu i idemo ka tome. Jako nam je važno kada bi napravili taj iskorak u Evropi, mislim da bi tu samopouzdanje nakon svima dodatno poraslo, a i neka energija koja je stvorena u gradu bi se verovatno dodatno pojačala. Mislim da treneri jednostavno vole da sarađuju s vama, jer tako je bilo i u odbojci. Kao što smo i pomenuli, zaista se ne mešate njima. Evo, Radoslav Batak je primer, ali i uopšte igrači i bivši igrači, ova činjenica da nikome ne dugujete zaista zvuči neverovatno u eri dugovanja, ne samo u srpskom fudbalu, nego i u svetskom fudbalu. Verujem u tu finansijsku disciplinu koja stvara onda disciplinu rada, iz discipline rada doći će rezultati sportski. Dakle, bez rada nema ničega.
To mislim generalno u životu, ne sad samo u sportu i, i ovaj, doći ćemo mi tu. Kada ste pomenuli rad, krenut će zapravo od septembra. Odložili ste građevinske radove na stadionu Karađorđe zbog utakmice sa Apoelom. Apoel će se ipak igrati na Karađorđu, ali šta konkretno podrazumevaju radovi na, velelepnom stadionu Vojvodine? Dakle, koga sada Fudbalski savez Srbije je nam je obezbedio novi teren, dakle hibridna trava sa grejačima terena, radit će se i drenaža, tako da i obezbeđeno održavanje tog terena naredne tri godine. Mm-hmm. Tako da zaista moram da iskoristim priliku da se zahvalim Fudbalskom savezu Srbije, pre svega Branislavu Nedimoviću s kojim imam fenomenalnu komunikaciju i, da se zahvalim, oni su želi ljudi sada rade to, negdje u julu da krene, međutim, naša želja je bila da igramo sa Apoelom u Novom Sadu i zamolili su se to pomeri na 1. oktobar. I zašto su nam u susret? Dobili smo mail obavezujući od strane FSS-a, tako da sigurno znamo da se radi od 1. oktobra. A grad Novi Sad bi trebao kroz rebalans da obezbedi sredstva koje su potrebne za rekonstrukciju pre svega zapadne tribine, gde bi da se napravi jedan prostor za medije koji smo obavezi prema UEFI, a s druge strane nam odgovara pošto hoćemo Voša TV da pokrenemo i treba nam određeni prostor. Napravit će se prostor za muzej kluba, kancelarije, rekonstrukciju lože ćemo raditi mi kao klub, pošto je klub vlasnik lože, i rekonstrukcija toaleta, hodnika, sedište i tako dalje, tako da zapadna tribina će praktično da, dobije jedna nova. Maltene nova. Da, da. I time ćemo da dođemo do, UEFA 3 ili UEFA 4, što se mi nadamo standarda. Ako ne uspemo sad odmah UEFA 4, ne bude UEFA 3, to je već sasvim dovoljno. U godinu dana, dve, ako je klub ojača dodatno, ne bi više ni gledali da opterećujemo grad. Znamo da i oni imaju ozbiljne probleme u rukovođenju grada, stalno treba novca za, neke infrastrukturne radove i druge. Gledali bi da možda sami da radimo te neke stvari koje su potrebne, semafor i tako. To je ono usputno što može da... Da, ali to možemo da odložimo. Dakle, ovo je sad jako bitno. Ovo što je grad sad izdvojio sredstva, zaista im se zahvaljujem ovim putem i zvaničnom gradu i gradonačelniku Đuriću i zaista je to važno da se krene 1. oktobra i jedno i drugo. Da bi se do nove godine završilo, da mi u prolećni deo prvenstva uđemo praktično na rekonstruisanom Karađorđu, gde obeležavamo 100 godina Karađorđa, gde ćemo moći da uđemo u čitav niz obeležavanja dve godišnjice, dakle 110 godina postojanja kluba i 100 godina stadiona Karađorđa. Jer znamo uopšte koliko publici, a igračima znači kad je lep ambijent. Evo vidimo primjer TSC-a, pa evo sada završio se izgradnja stadiona u Loznici, takođe i u Leskovcu, i to definitivno sportistima mnogo znači, to su čak isticali i naši reprezentativci Srbije. Naredne godine je, dakle, vek postojanja Karađorđa, 110 godina postojanja Fudbalskog kluba Vojvodina. U prošloj misli kod nas u studiju ste najavili spektakl, zapravo veličanstvenu proslavu. A možemo li sada da otkrijemo neke detalje? Dobro, centralna proslava 110 godina postojanja kluba biće u martu. Neko iz Lige Petici će nam biti gost. Naša želja je da to bude Bolonja. Čekamo potvrdu njihovog kalendara. Ako ne bude Bolonja, bit će neki klub iz Lige Petice. Dakle, da to bude na jednom nivou kakva Vojvodina zaslužuje. I tu će biti centralna proslava, dakle, tog jubileja. Što se tiče 100 godina Karađorđa, on će biti negde pred Vidovdan 24. godine, tako da za to se sprema niz manifestacija što po gradu, što kulturnih, što akademija, tako da izaćemo na vreme u javnosti, radi marketing tim, radi zaista dobar posao i očekuje da će to biti jedan spektakl. Ne sumnjam, upravo gledamo neke od starih snimaka, zapravo onih šampionskih dana Vojvodine. Šestić. Šestić, upravo da, prepoznali ste, da, ko zna koliko puta ste gledali ovo, tako da. Ali kada pričamo o šampionskim danima Vojvodine, prošle, prilikom prethodnog gostovanja u našem studiju, najavili ste novu šampionsku titulu Vojvodine. Ko vreme? 2026. godine. Sezona 25-26, da. Jel obećanje i dalje stoji? Naravno, pa mi idemo ka tome. Kako bih vam rekao, stvorena jedna energija, stvorena finansijska disciplina, stvorena radna disciplina i sad je osto rad. Rad mora da donese rezultat. Sad kad kažem sezona 25-26, pa neće biti smak sveta ako ne bude ta sezona, nego bude sezona dve pored. Ali mi mora da idemo ka tome. Dakle, titula mora da dođe u Novi Sad. Mislim da je Vojvodina zaslužuje i kao klub i Novi Sad kao grad. I pogotovo mogu da se pohvalim i radu moje uprave i pre svega direktora Bajatovića. Zaista je tu jako puno energije uloženo da se stvore ti ambijenti. Radit će se i novi teren. Još imamo šest terena na našem, u našem Boškov centru. Radili smo veštačku travu prošle godine. Jedan teren ćemo da radimo hibridni, ostali četiri ostaju prirodna trava, tako da svi uslovi postoje. Omladinska škola radi dobar posao. Ono što je važno, finansijski nismo više ugroženi da moramo da prodajemo, naravno, uvek prodamo jednog ili dva, ali masa tih klinaca koji izađu iz škole ostaje, puštamo ih da se uigravaju kroz senjorsku selekciju i kad se odradi ta doselekcija, otprilike tu sezonu negde prognoziramo 25-26, da
je vreme da se titula iseli iz Novog Sada, Beograda. Iz Beograda u Novi Sad, ali to su lepo obećanja i zanima me kako je reagovala javnost kada ste to izjavili prošli put. Evo, sada, sada stojite pri toj tvrdnji. Naravno stojim, ja vodim moj klub. Šta su vam rekli ljudi i čelnici Zvezde, Partizana? Vrlo interesantno, mnogi od njih su shvatili to kao nepoštovanje njihovih klubova, što je greška, naravno. Ja poštujem moj klub, poštujem sebe lično, poštujem ljude s kojima radim, ja znam ih osam lično i ko su ljudi koji rade sa mnom, verujem u struku, verujem u taj rad i ne pretimo mi time nikome. Dakle, mislim da je potpuno normalno da jednom u 30 godina titul izađe iz Beograda. Mislim da je Uopšte, to je u ostalom draž fudbala. Da, tako je. Kada ali imamo odličnu komunikaciju i sa Crvenom zvezdom i sa Partizanom, ako ste mi to pitali. Nemamo tu više, imamo ovako... Pratite dešavanja u konkretno prelaznog roka Crvene zvezde, prelaznog roka Partizana. Da, pratimo, Zvezda naravno se znatno pojačava, što je logično za Ligu šampiona, su neophodno pojačanje. Gledao sam juče jedno poluvreme, prijateljske utakmice protiv Zenita i zaista im čestitam kako to izgleda u ovom periodu. Pogotovo što ima i klinaca iz škole, konačno da se vrate i oni dobiju prostor i mislim da su lepo kombinovali to i svaka čast na tom radu. Partizan još nismo gledali, mada Raša Batak ih je snimao, videli ste u medijima da je snimao njihove pripreme, tako da eto, čekamo i Partizan neku prijateljsku utakmicu u Sloveniji pa ćemo da vidimo kako i on izgleda. Da, prošle sezone malo je nedostalo da pretekne, i vi preteknete Partizan, kao što su to učinili Čukarički i TSC, pa kakva su očekivanja u novoj sezoni? Da li se Vojvodina može naći između Zvezde i Partizana? Pa dobro, nama je želja u ovoj sezoni da budemo među prva tri. To nam je glavna ambicija. Ambicija je da se prođe jedno, dva, tri kola koliko može. Ako bi došlo u Ligi konferencije, to je bila euforija, ali mislim da ako bi prošli Apoel, da imamo, u sljedećem kolu ćemo imati značajno slabijeg protivnika, pošto je Apoel povlašćen, a izlačenje parova je pre nego što se igra meč sa nama. Tako da bi trebalo da se dobije relativno slabiji protivnik. Tako da ako bi prošli Apoel, možemo da prođemo i to. Tako da bi s jednom dobrom energijom i puno samopoznanja ušli u sezonu, što mnogo znači. Pomenuli ste Fudbalski savez Srbije, konkretno kada smo pričali o Miroslavu Tangi, koji je dobio funkciju direktor sportskog sektora Saveza, iskreno šta god to značilo. Pa sportski direktor. Sportski direktor, da. Koliko će to značiti Fudbalskom klubu Vojvodine? Pa znači će mnogo. Ja, kad je formiran Fudbalski savez Srbije, vratno ste vidjeli da nema nikog iz Vojvodine u izvršnom odboru, što je onako izazvalo dosta pažnje, da sam imao i tad dosta poziva. Ok, predsjednik Saveza je video situaciju kako je video, izabrao saradnika kako je izabrao i mislim da je izabrao dobro, jer imam komunikaciju odlično sa Janošem Žemberijem. Mislim da je on neko ko može jako puno da pomogne i da svojim iskustvom doprinese radu. O mene ovo raduje, jer sad se konačno i Vojvodina pojavljuje u organima, jer Miroslav Tanjiga kao predstavnik Vojvodine ulazi u Fudbalski savez Srbije i to me raduje. Drugo, mislim da ima puno iskustva, radio je u italijanskim klubovima, bio i trener, radio sa mlađim selekcijama, zna, bio je scout, što isto bitno, znači ima oko, može da pogleda, da vidi, da doprinese radu, naravno uz punu autonomiju selektora tih selekcija koje rade i naravno Nikola Lazetića koji je zadužen za mlađe selekcije. Dika Stojanović je za tim, ali opet dobro da ima još nekog da razgovara i mislim da je to jako dobro. Jer imali smo sad prvenstvo Evrope u Mađarskoj, nijedan igrač Vojvodine nije bio u 17, trebao je da bude Lazar Jovanović zbog incidenta koji je napravio sam i mi smo tu podržali savez. Međutim, mi ne možemo da gubimo takve igrače kao što je Lazar Jovanović zbog jednog incidenta. To je dete od 17-16 i po godina, dakle s njim mora se priča, se radi. Inači, i sin Laneta Jovanović i sigurno da će nam značiti da se on vrati u reprezentaciju, kao što nam je značilo da je Nikola Čumić ušao u reprezentaciju. To su sve dobre poruke da se u klubu dobro radi i da nisu ta mesta zaključena samo za Zvezde. I dobro da se nije napravila neka veća, ajde da kažemo, afera oko tog slučaja. Niste reagovali vi, a nije reagovali Lane Ivanović. Podržali smo savez, ali smo zamolili da i mediji malo. Lipo se radi o detetu, 16,5 godina, ne vidim razlog za toliki pritisak. Ok, pogrešio je, shvatio da je pogrešio, idemo dalje i treba ispraviti greške. Vojvodina nije samo fudbalski klub, Vojvodina je jedno bogato sportsko društvo. Evo, imali smo primjer rukometaša koji su osvojili triplu krunu ove godine. Četiri trofeja, osvojili su i HF Kup. Tako je i taj evropski, da. Vidimo ih u kadru. Odbojkaši ipak nisu uspjeli. Odbojkaši su imali tri finala, sva tri finala su izgubili od Partizana. Pa dobro, posle dominacije nekih 6 godina titule vezane odbojkaša, da krenemo odatle, oni imaju dalje punu podršku i moju, i Bajatovićevu, i zvaničnog grada. Novi Sad je grad odbojke i bez obzira da nije bilo trofeja, nema veze. Da. Idemo dalje, nastavljamo da radimo i tako dalje. Rukometnom klubu zaista čestitam, ovo je jedna sezona i snova. Ono što je dobro, dalje se pojačavaju, spremaju se za Europa Cup. Mislim da će tu dodati neki rezultati da dođu. Fudbalski klub izgleda odlično, košarkaški se reorganizovao, tako da mi zaista živimo već kao jedna porodica vojvodinaša.
očekujemo do kraja jula. Trebali smo u maju, 12. maja trebalo da bude formirano sportsko društvo, međutim zbog dešavanja u državi smo odlučili da to pomerimo, da nije trenutak bio za nikakve, nikakve svečanosti i obeležavanje neke slavlje i tako dalje. Pomerili smo i tako da do kraja jula ćemo to da rešimo, da imamo sportsko društvo. Mislim da se sport onako vratio na velika vrata u naš grad. Jeste, i primetna, uživamo u tim funkcijama. Pomenuli ste izraz vojvodinaštvo, zaista primetna je ta neka mobilizacija i među navijačima koji eto, sve u većem broju se vraćaju na tribine. Ne samo fudbalu, nego videli smo i odbojkaške tribine, znamo kako su ispunjene do poslednjeg mesta i rukometne takođe, ali košarka. Pun je spens bio kad smo izgubili titulu sad od Partizana u odbojci i zaista je to lepo završeno jednim aplauzom i podrškom i Vojvodini i čestitanjem Partizanu. Dakle, to i jeste neka poruka kako treba da izgleda sport. Na terenu tuča, je tako, mislim, tuča pozitivna do pobede. Kad se završi, u sportskom naravno, se završi, čestita se rivalu i tu treba se završiti svaka priča. Meni inače jako smeta u nekim sportovima te priče koje izađu van okvira parketa i terena i pretvaraju se u neke lične sukobe nekih ljudi. To je nešto što je zaista loša slika za sport i nadam se da ćemo se vratiti svi nekog gospodstva. Naravno, i Vojvodina jeste klub duge tradicije kada pričamo o odbojci, ali nema ženski odbojkaški tim u Vojvodini. Kako je to moguće da jedan takav klub nema? Igrali su sad Super ligu, ali su opet ispali. Pa nekako nije zaživelo. Verovatno je pažnja... Partizan dugo nije imao, ali sada su ga... Verovatno je pažnja desetinama godina. Taj tri decenije pune, muški klub ima toliku pažnju, tako da verovatno je to nekako otišli u tom pravcu. Gospodine Zbiljeviću, Srbija je zemlja košarke, to svi znamo. Međutim, Vojvodina isto tu malo kaska za večitima Crvenom zvezdom Partizanom, pa i za nekim drugim klubovima, FNP, Megom, u košarci. A nekada je bila stalni član domaćeg prvenstva. Kada može ponovo Vojvodina se... Plaćamo cenu nekih kadrova koji su vodili neke naše klubove. Plaćamo sad cenu fudbala. Mi bi sad bili ovde da ne plaćamo cenu od pre 10 godina i čišćenja nekih situacija finansijskih organizacija i tako dalje. Košarkaški klub se razdvojio bio na dva kluba u nekom trenutku, pa je jedan bio pod okriljem Srbijagasa, drugi je bio kao taj matični koji su opet vodili ljudi koji onako nisu baš imali neke vidike po mom shvatanju sporta. Sad je pravo rukovodstvo kluba i mislim da oni to lepo gledaju, žele da igraju ABA 2, da vremenom dođu do AB 1 i mislim da Vojvodina zaslužuje da igra ABA ligu i doći u jednom dugoročnom planu od 5, 6, 7 godina do toga i doći. Ja ću kao predsjednik sportskog društva da sagledam te planove, da vidim i sigurno da se uključim u rad, jer ja sport volim i volim takmičenje i volim da se spremimo za te izazove i da tu dođemo do nekih pobjeda. To je ono što Novi Sad isto takođe voli, ali što je dobro i za celokupnu srpsku sport. Ali ne može preko noći, nema niko čarobni štapić, tako da to je... Da podsjetimo, tu ste od maja 2000... Prošle pa godinu dana, godinu, godinu dana ne, nešto više godinu dana. Približili smo se kraju emisije, neizbežno ime koje ne možemo da ne pomenemo, Siniša Mihajlović koji nas je napustio krajem prošle godine. Pomenuli ste u prošloj emisiji da bi mogao da zaživi jedan turnir u njegovu čast, gde bi učestvovali i klubovi iz Italije za koje je on igrao. Imali pomaka u toj ideji? Mi ćemo zadnje nedelje jula u Foči imati jedan okrugli sto, gde Foča organizuje jedan turnir na kom će biti Crvena zvezda i mi iz Srbije. I moj plan je, pošto imam zaista dobru komunikaciju sa direktorom marketinga Crvene zvezde, da kad smo odvijeli tamo da to malo dublje izanaliziramo i da vidimo kako bi to mogli i da nakon toga uđemo od avgusta već u intenzivne razgovore klubova, ne samo Crvene zvezde i Vojvodine kao organizatora tog turnira, nego da vidimo sa ostalim klubovima da se nađu termini i da se ide ka tome. Mislim da Siniša to zaslužuje i da je zaista jedan od najvećih imena u istoriji srpskog fudbala, tako da to moramo da... Ja moram da vam kažem da i sad u Italiji se jako priča o njemu. Dakle, to je nešto što je meni jako drago i drago ste pitali danas. Dakle, mi moramo da pričamo o tom i moramo da nađemo način za taj turnik, za druge neke manifestacije, dakle nešto što će čuvati lik i delo Siniše Mihajlovića. Jer to je nešto zaista zbog čega bi se odazvali i italijanski klubovi. Lepo je videti u Novom Sadu jedan Lazio, jedan Inter, jednu Bolonju ili ko zna koji već Milan koji je trenirao također. Moja ideja tu bila, sad vidjet ćemo kako će to da se prihvati do kraja, da tu budu dve grupe, da jedna grupa se igra u Beogradu, jedna u Novom Sadu i onda jedne godine finala u Beogradu, jedne godine u Novom Sadu. I da to dobije tradiciju jednu. Zajedno sa Crvenom zvezdom. Gospodine Zmiljeviću, evo, definitivno kraj emisije, možda jedna poruka za navijače koje smo pomenuli i da dolaze u sve većem broju. Poruka, evo da uživamo u svemu, nije sve pitanje života i smrti, malo i šira poruka, ne samo za navijače Vojvodine. Dakle, ajmo da uživamo, podigli smo taj srpski fudbal na jedan nivo koji on zaslužuje, igra se puno evropskih mečeva, ajmo da uživamo u svemu tome, ajmo da čuvamo to što smo napravili, da ga nadograđujemo, da zaista animiramo decu, porodice, da dolaze na stadione i da
uz infrastrukturu koja se radi i kroz sportske rezultate to sve dobije još jedan lepši smisao i ajmo da se smijemo, da uživamo u svemu tome. I očistite telefon, Boga mi, treba će vam memorija za silne čestitke koje ćete dobijati povodom veka postojanja Karađorđa i uopšte 110 hvala godina postojanja fudbalskog Vojvodine. Hvala vama na gostovanju i naravno pričat ćemo o Vojvodini i ove godine i svake naredne godine. A hvala i vama, dragi gledalci, na pažnji prethodnih pola sata.